Dobar dan, dobri ljudi, gde ste superhumani, šta radite? U ovom vrlo važnom videu pričamo o verovatno najpoznatijem i najtraženijem hormonu kada je u pitanju muško zdravlje i trening, testosteron. I mogu da kažem da je to sa razlogom, zato što je testosteron odgovoran pre svega, ajde u tom maniru, za izgradnju mišića, za topljenje sala, ali i za zdravlje kostiju, za muško zdravlje, za libido, za potenciju, za pravljenje crvenih krvnih zrnaca, sperme i tako dalje. Dakle, dosta važan hormon, a i žene treba da obrate pažnju na njega jer i kod njih mnogo utiče na zdravlje kostiju, na menstrualno zdravlje, zdravlje grudi i još mnoge stvari i ono što pre svega treba da znamo za testosteron i muškarci i žene ga imaju. Tako da i žene obratite pažnju i eto još jedan razlog tome je zato što svi hormoni funkcionišu u sistemu. Tako da ne možeš samo testosteron da izvučeš i da se baviš njime nego gledaš sve hormone, pre svega estrogen. Zato što eto ta osnovna razlika između muškaraca i žene je što žene u mnogo većoj meri, barem je tako pravilo, u mnogo većoj meri konvertuju testosteron u estrogen i samim tim ne ispoljavaju ili u manjoj meri ispoljavaju te neke muške karakteristike kao što je dubok glas, velika količina mišića, mada opet i ako se to dešava, to nije neka sad bolest, neki poremećaj ukoliko to nije baš drastično, nego jednostavno, kako ja to volim da kažem, taka tura. Život ti je podelio neke karte sa kojima ćeš igrati u ovom životu, tako da ako nisi visok, verovatno i ne ćeš postati visok pod stare dane, ako nisi mnogo mišićav do 50. godine, sva je prilika da nećeš postati, ako imaš piskutav glas, navikni se na njega, a ako ćelaviš pre vremena, reci da je to bilo pravo vreme za to. Elem, vraćamo se na priču o testosteronu. Važna informacija za muškarce je da je normalni raspon testosterona od 250 do 950 nanograma po decili. To je neka količina testosterona, veliki raspon koji kruži u nama i od toga zavisi da li ćemo mi imati više mišića, da li ćemo lakše da topimo masti, da li će nam libido biti veći, da li ćemo imati više samopouzdanja i još mnogo toga. I zato što je to tako veliki raspon, ja ću na tome da zasnivam ovu priču. Dakle, nije isto da li imaš 250 ili 950, a na tome mnogo možemo da radimo. I ajde sada da pričamo i o onome izvan svega toga, to su injekcije, to su tablete. Ja to ne preporučujem običnim ljudima, iako postoje česti slučaj da ljudi treba da iskoriste testosteronsku terapiju, to se tako zove TRT, testosteron replacement therapy, pogotovo to važi za one ljude koji imaju jako nizak, muškarce koji imaju jako nizak nivo testosterona i kojima to predstavlja problem u životu, reproduktivni problem, problem da se pokrenu, problem da nešto urade od svog života, ali u svakom slučaju mislim da ja nisam pravi čovjek da pričam o tome, ali isto tako nisu pravi ljudi oni koji su ovoliki, koji su upucali u sebe ogromne količine testosterona, doživjeli ili nisu doživjeli neke nuspojave i sad oni krenu da pričaju o tome kako je ovo mala beba. Dakle, to treba da radi neko iskusan i opet jako informisan što se tiče medicinske struke da bi to sve radilo kako treba. U Americi je to dosta dostupno, dakle ta neka kozmetička hormonska terapija i ja u to verujem da to može mnogo da pomogne, ali opet s druge strane na svoju ruku kupovanje u apoteci testosterona i rokanje, ja apsolutno nisam za to ni u kom slučaju, čak i ako misliš da ti mnogo treba, jer opet kažemo, testosteron je deo jednog sistema. Ti upucaš jedan hormon u sebe i očekuješ sad će život da se popravi, a u stvari ceo taj sistem se uskomeša i ko zna koliko dugo ili nikada ne može da se vrati u normalu. Tako da, ostavit ćemo sada ovaj deo priče sa strane, nećemo da se pucamo steroidima, nego ćemo da uradimo sve što je do nas, da stignemo do gornje granice tih nekih referentnih vrednosti testosterona i naravno da shvatimo da je to ceo jedan sistem hormona koji će od sljedećih smernica imati dosta benefita. Sljedećih 5 smernica su esencijalne kada je u pitanju sistemsko podizanje testosterona i uopšte nivoa zdravlja i uopšte celog tog sistema koji treba da funkcioniše, ajde da kažemo, u sinergiji i da na neki način podigne naš nivo zdravlja, ali i to hormonalnog zdravlja, zato što je ono verovatno pokretač svega ostalo. Na prvom mjestu, sigurno najveći uticaj na proizvodnju testosterona ima stres. I sada kada pričamo o stresu, mnogi kažu moram da eliminišem stres, stres nije dobar i tako dalje, ali ja odmah da vam kažem da je stres jedna sjajna stvar. I stres u nama izaziva i adaptaciju, a i tu neku spremnost na sve i to je u našoj prirodi u suštini. Samo što mi ne treba da budemo pod hroničnim stresom i pod glupim stresom, nego jednostavno treba da se izlažemo stresu kako treba, treba da se odmaramo kako treba i ono što ja volim
želim da kažem, treba da budemo u balansu. Ako si svaki dan u balansu, to je najbolji način da budeš ono kako treba, da budeš zdrav čovjek, da budeš dobro raspoložen i tako dalje. I sad kad pričamo o tome šta nam izaziva stres, pre svega te neke eksterne supstance, neki stimulansi kao što je alkohol, duvan, duvanje, lekovi i sve ostalo što radiš sebi svaki dan, više ni ne znaš zašto to radiš, neke stvari su ti nekada bile užitak, ali opet ono, prešao si na to da dostižeš novu normalu korišćenjem toga i to vrlo dobro znamo sa onima koji ne mogu da ne popiju 3-4 piva da ne bi zaspali, verovatno imate u svojoj okolini nekog takvog, to su stvari kojih treba totalno da se lišite, da osvestite u sebi šta to radite kao neka loša navika, a šta radite zato što vam je to užitak, pa ok, opet jednom kad se desi stres, to je dobro. Tako isto kad pričamo o stresu, sauna je toplotni stres i to je nešto što se dešava povremeno i ima mnogo, mnogo benefita. Kod nas isto tako izlaganje hladnoći, dakle hladni tuševi o kojima stalno pričam, a sada kada pričamo o toj kontroli stresa i ulasku u balans, sigurno šta možemo da uradimo? Da ne drndamo telefon po ceo dan, to je ogroman stres i ima mnogo veze sa hormonima, to je sigurno prva stvar danas. Druga stvar, da meditiramo često, samo da budemo u tišini, ne moramo ono da se pravimo jogi, nego samo da budemo u tišini, da ne radimo ništa, barem neki deo dana i da jednostavno tako saberemo svoje misli, da one ne lete, jer je to veliki stres i to je hronični stres. Dalje je sigurno neko druženje, neki socijalni moment, provođenje vremena sa prijateljem, smejanje, putovanje i tako dalje, to su sve stvari koje mogu da nas izbalansiraju na dnevnom nivou, tako da eto, topla preporuka za sve to i naravno pričamo stalno 20 do 30 strana knjige dnevno, jer to je ono neviđena mirnoća. Još jedna jako važna stvar je procenat masti u telu. Istraživanja koja su rađena na muškarcima dokazala su da što veći procenat masti imaju muškarci preko nekih 15 ili 20%, to će više da konvertuju testosteron u estrogen. To je baš ono što ne želimo da se događa u velikoj meri. Sad, da li ćemo prvo da podignemo testosteron da bi smršali ili ćemo da smršamo da bi podigli testosteron, u svakom slučaju ove dve stvari dosta zavise jedna od druge i opet sve to doprinosi onoj priči da što zdravije živiš, to će i hormoni bolje da ti rade. I sad kad pričamo o nekoj toj normalnoj telesnoj kompoziciji za muškarce, to je vjerojatno od 6-7 do 15% masti, a za žene od 12-13 do nekih 20-ak, ali opet ja kažem, odokativna metoda je najbolja da odrediš da li neko ima ili nema dobar procenat masti, tako da eto, ko izgleda normalno i jede relativno normalno, dosta povrća i neke dobre izvore proteina, verovatno da će to biti neki normalan procenat masti i neka normalna telesna kompozicija koja pomaže dobrom balansu hormona. Na trećem mjestu je izbalansirana ishrana i evo reći ću vam zašto. Mnogi se odreknu masti u ishrani. Recimo da hoće da jedu zdravo, ali kažu ne valja mast, rekao im doktor ne valja mast. Masti imaju ogromnu ulogu u pravljenju i prenošenju hormona. Tako da ishrana treba da sadrži i proteine i masti i ugljene hidrate i da to budu neki zdravi izbori. Znači izbalansirana hrana što se tiče makronutrijenata. Prva stvar. Druga stvar, ekstremno važna, mikronutrijenti. Pre svega vitamin D3 i cink imaju direktnu ulogu u povećanju testosterona, na njih treba obratiti posebnu pažnju. Vitamin D3, pričali smo o tome da ga stalno treba piti, pogotovo za one koji pola sata dnevno nisu na suncu. Cink je toksičan kada odemo u suficit, tako da treba paziti, treba motriti kako stojimo sa cinkom, ali u svakom slučaju ovom prilikom imam jedan poklon za vas. Najavio sam to i na Instagramu, ja mislim i u nekom od videa, dajem vam besplatnu brošuru o mikronutrijentima. Dakle, svi vitamini i minerali, u kojim namirnicama se mogu naći, šta ako smo u suficitu, šta ako smo u deficitu, koje nam znake daje telo, šta možemo da prepoznamo i kako da se toga rešimo. Sve što treba da uradite je da odete na ovu adresu, dakle superhuman.me/book, unesete svoj email i onda vam na mail stiže besplatna knjižica. To je jedan mali deo digitalnog proizvoda Nutrimize Me koji sam lansirao pre nekakvih mjesec dana, stotine ljudi su već prezadovoljni, utisci su neverovatni, tako da eto, dajem i vama taj mali deo koji mislim da je jako dobar da ga imaš negde sa sobom, da ga imaš u telefonu ili oštampanog i onda čak i kad te nekako boli glava ili su ti suva usta ili ovo ili ono, međutim vitaminima možeš da potražiš uzrok toga. Super stvar, dakle superhumanme/book, uzmeš svoj book i imaš ga zauvek, svi vitamini i minerali. Na četvrto mjesto, ali ne po važnosti, nego jednostavno u nabrajanju, nalazi se san. San je
kao što znamo, esencija zdravlja. Ukoliko ne spavaš kako treba, ukoliko ne spavaš dovoljno, ukoliko ne spavaš kvalitetno, svi parametri zdravlja će ti se spustiti jako brzo. I tako isto je jedna studija istražila uticaj nespavanja na testosteron i grupu muškaraca koja je spavala 4 sata u toku noći, istestirala i videla da je njihov testosteron posle jednog ili dva dana stigao na 50%. Tako da eto, svaki sat koji uskratite sebi spavanja može da vam smanji nivo testosterona za 10 ili 20% tog dana. Vodite računa o svom snu, vodite računa pre svega o kvalitetu sna. Ja mislim da je to jako važno. Količina, kao koliko si sati spavao, dužina sna, jeste bitna, ali kvalitet sna može mnogo, mnogo, mnogo da se popravi, mnogo može da se utiče na njega. I evo vam neke smernice, mada smo o tome još pričali. Probajte da ne koristite kofein i stimulanse u drugom delu dana da bi mogli lepo da se opustite i da zasprobajte, da poslednje sate u toku dana provodite u mračnoj prostoriji bez ekrana, zato što vam to podstiče kortizol, razbuđuje vas to plavo svetlo i tako dalje, nije vam to dobro. Lepite usta flasterom, cijel jedan klip sam posvetio tome i to je od mnogo velikog značaja. Evo, ja već preko godinu dana lepim usta svake noći da bih disao na nos, mnogo važno. Verujte mi, mnoga istraživanja su to pokazala, vrlo važna stvar. Ima još mnogo stvari koje mogu da utiču na dobar san, ali ajde ovde da ostanemo jer ovo nije klip o spavanju. U svakom slučaju, kvalitetno spavanje, spavanje na vreme i uvek u isto vreme. Znači, probajte da uhvatite sat, dva pre ponoći, probajte da ustajete rano i na neki način već će vam prvog dana verovatno biti jasno kad gledate kroz ovu prizmu benefita na to spavanje. Siguran sam, spavaj kvalitetno. I za peto mesto, ali sa razlogom, za peto mesto sam ostavio trening. U zadnje vreme se dosta bavim tim uticajem treninga, dizanja težina na testosteron i ono što istraživanja u suštini kažu jeste da testosteron dosta poraste posle treninga, ali to traje sat, sat i po do dva. Malo me to razočaralo, ali sigurno da ima i nekih, hajde da kažem, drugih uticaja tog dizanja tegova, prirasta mišićne mase na testosteron. U svakom slučaju, ono što možeš da uradiš u korist testosterona jeste da treniraš 3 do 4 puta sa težinama nedeljno, da dižeš teško, naravno relativno teško, da dižeš pre svega pravilno i da radiš te vežbe koje uključuju veliku količinu mišićne mase, ali opet kažem, ove prethodne stvari imaju uticaj i na mnoge druge zdravstvene parametre, tako da treba obratiti posebnu pažnju na njih. A ovo dizanje tegova, ovaj trening smatramo fizičkom i mentalnom higijenom, ja stalno o tome pričam, tako da eto, u prilog tom testosteronu sigurno ide i trening sa opterećenjem. I ajde, kad smo prošli sad ovih 5 smernica i kad smo pričali o svemu tome šta može da utiče na prirodno povećanje nivoa testosterona u našem telu, sada se dotaknemo jednog zanimljivog istraživanja koje sam skoro čitao. Napravili su 4 grupe muškaraca, jednoj grupi su dodavali testosteronu injekcijama i trenirali su, drugoj su davali testosteron i nisu trenirali, treća grupa je samo trenirala i četvrta grupa je blejala, ništa nije radila. I sad, ajde, kad se porede te grupe, da vam skratim priču, naravno, najviše mišića dobila je ona grupa koja je trenirala i uzimala testosteron, ali drugo i treće mesto su čudni. Grupa koja nije trenirala, a dodavali su im, čini mi se, 600 mg testosterona nedeljno tokom 6 nedelja, znači ta grupa koja nije trenirala dobila je više mišićne mase nego ova grupa koja nije uzimala testosteron, a trenirala je. Zamislite to. Opet, ne kažem da treba da uzmete testosteron, nego samo hoću da vam kažem koliki je značaj tog testosterona i koliko treba da se potrudimo da dođemo, ajde da kažem, do te gornje granice testosteronske i da se dotaknemo još jedne stvari, a to su oni neki preparatići za prirodno povećanje testosterona, tribulusi, ashwagande i sve ostalo. Iskren da budem, traženjem suplemenata, traženjem magične pilule i dugmeta da bi se nešto promenilo, toliko važno i toliko sistemski, nećete stići nigde. To sam siguran. Probajte tribulus, probajte ashwagandu, ali nemojte da imate očekivanja, to je više placebo. Ukoliko osetite nešto, naučna istraživanja jasno govore da to možda može da pomogne u nekim slučajevima da se čovjek iščupa sa one donje granice, ali ništa više od toga. Ovih 5 smernica je mnogo važnije i mnogo je važnije da utuvite sebi u glavu da ne tražite prečice, da jednostavno idete onako kako treba
da se ide, a to je polako, sistemski, kao što je život jedan maraton, nije sprint, tako isto treba da gledate i ta poboljšanja i onda kad otključate neku veštinu ili neko poboljšanje, da to postane zauvek deo vas, to je, ja mislim, mnogo bitno i naravno da skapirate da se svi razlikujemo. Neko genetski ima veću količinu testosterona u sebi, neko ima manju, neko je predodređen da bude jači, brži, veći, neko je predodređen da bude snalažljiviji i tako dalje. Takva ti je tura u životu, takve su ti karte podeljene, pre svega radi na svojim vrlinama da postaneš najbolji na svetu, a onda radi na svojim nedostacima da ih osvestiš i da postaneš što bolji čovek, što uspešniji i da na neki način budeš što zadovoljniji svojim životom, mada opet to dolazi iznutra, a ne zbog postignuća, ali to je neka druga tema. Moji drugari, nadam se da vam je ovaj video pomogao malo, nadam se da vas je dobro usmerio, podelite ovo sa svima za koje mislite da im može koristiti, zato što mislim da je ovo jedna jako važna priča i da retko ko priča o ovome na ovaj način, tako da eto, to je moja zadužbina. A sad vas ljudi pozdravljam, vidimo se ovih dana u nekom sljedećih klipova i mali podsjetnik superhuman.me kroz book uzmeš svoj priručnik o mikronutrijentima, imaš ga za ceo život, jedno dobro znanje da ga imaš uvek sa sobom. Pozdravljam te, prijatelju, brate, aj ćao!